Eto zašto ja nisam imao većeg uspeha, zato što sam uvijek peo te dosadne i dugačke pesme, a kod mene u kraju nemam nikakvog temperamenta, Laloš i sve nešto na pola koplja. Diši, tu sam, šta radiš, kada se Lalo zvali na front, ja sam stalno govorio da nisam ja za tu koncepciju, iako se jedno vreme činilo da je koncepcija opštena narodne odbrane zasnovana baš na meni, toliko su se otimali, ali ovaj... Laloša, kaže, odveli na front, kaže, vidi sad ti jurišaj na brojno nadmoćnijeg neprijatelja. On kaže, nemojte mene slati, ja ću se odmah pomiriti. Nema tog temperamenta, ono, koji je za ovu situaciju, da se mrda, da se seku delovi tela i vene i šta sad već ko stigne, nema veze, stvari, dobre namere više. Najviše sam zato i naderao zbog one pesme Ljubio sam snašao na salažu. To je jedna dosadna pesma u kojoj stalno isto se priča kako neki tip krenuo da kupi konja, pa njegov otac mu njegov rekao nemoj kobilo, nego baš insistiram da bude konj tog spola, muškog, i onda je on išao pa zaluto, pa je sreo nekog Stevu Lazina koji je švandrljo malo kad govori, grebečio se, imao jedan šprakfeler, mislim, mogo si lepo da ga slušaš sve i to što on govori, znači, nisi mogo nikako baš da ga razumeš šta hoće da kaže, ko za okruglim stolom, i onda je on pričao, daj mi tamburu, molim te. Pratit ću ti, samo da vidim, i mi si prebrojao sve žice i to da ne bude postao. Koliko sam zadužio? O, lepa gitara, lepa paradica. Znači, kad je sreo, ja ću jednu bržu verziju prema otaću odmah ovaj deo. Sreo Stevu Lazina. Da vas ne bi dosađivo s onim delom ureška, malo koja. I sreo tog Stevu Lazina i pita jedan Stevo, kako se ide za to i to mjesto? Kaže ovaj, kad kreneš do kraja sela, imaš čak pištel, nakaš jedan velik na transformatora, omaš štambricu, ješ kad kasvi lini, i onda vidiš bicikli, on kako si ga ogarinjom, baš u limice, jedan mene 200 meteri, aha, bandera, koč, koč, im cijel. Fala ti, rekao puno. Jebeš ga, kako on meni rekao put, tako sam i ja našao. Kanda da sam malko zaluto, i šta sad? Priča se da mi je ova pesma donela neki problema. Može biti. Zašto? Zato što sam spomenuo jednog predsjednika vaše vlade. Ja sve neke predsjednike gađam danas, ali nije u lošoj nameri. Znate kako kod nas to kažu, izvinta ko smo koga i uvredili. Ja priznam da malko vređam neke tipove, ali tako mi izgledaju kao da se ne vređaju baš lako, pa reku mogu malko i da očepim. E sad, da izvinete, di sam ono, da, kad sam susreo ovog Stevu. I sad kako je on meni objasnio, ja sam zaluto, taj junak pesme je zaluto. I kaže da pitam Berbera Paju, majstor Paju Berbera, ako on ne zna put, ko će ga znati? Kuc, kuc, čka Pajo, kuc, kuc, nobody answer, no reply, što bi kazali Beatlesi. I kaže, čka Pajo, ker vezan kratak lanac, možeš proći, ali maniti to. Ko zna čim ga rane? Kera. Pomenutog. Čkapajo, čkapajo, nema njega, krenuo ja. Kad odjedare čkapaja, Berber viri iza neki asparagusa. I filadendrona. A bilo je, boga mi, jedno 4-5 muškatli. Ali one su bile na drugom penđeru. Bolje da ih ne više ne spominjem, zbunit ću se. Od ovamo, kaže Čikapaja Berber. I rekao, Čikapaja, ja, od ovamo. Čikapaja rekao, ja sam, o, dođi ovamo. Došao. I rekao, ja sam samo teo da uđi. I rekao, ne bi ja vas zadržavao, znate, ja sam sam uđi. Ušao. Ne volim ja da se raspravljam. Pametniji propuštam. Ušao ja kod njega, rekao, čeka, pa evo, šta se vi sakrivate? On kaže, zato što sam šišao onog radomana. Thank you.
baš su se u tim momentu zalupila vrata sa treskom, tako da ja nisam baš najpreciznije uspoda saznam je li Radovana ili Radomana. Jel te rekao Radovana ili Radomana? Kog Radovana? Onog rekao napako kog. A tog, pa taj se ne šiša, kaže. Jesi ga vidio sad kad je došao s puta, vidio sam pa rekao možda od puta čupav, možda su išli motorom iz Ženeve, kaže. Nije avionom, kaže, gledao sam ja vesti. Pa što mu je rekao onda taka kosa? Pa kaže, ne znam, nija, ko Sasa? Ko? Sasa. Ko Sosa, rekao? Ne, kaže on, ko Sasa, jel ne znaš ni malo floru i faunu mora i okeana? Imao je on neki kalendar, pa mi onda pokazivo Sase, one. Biljke, one morske. Je stvarno ovaj imao takvu frizuru, samo što nije u tim živopisnim bojama, nego onako više srebrena. Srebrenkasta, imao je, ko ono da je namazao s onim što se furune farbadu i oni su. Rekao, znate šta, da vas pitam, je vam to stari kalendar? Kaže, jeste, još u 69. Kaže, kod nas tako to prolazi vrijeme, malko sporije da nismo potrošili, on čitao čudo kalendara, ja još jedan trošim kalendar iz 72. Tek sam do oktobera stigao kod nas, jako sporo vrijeme prolazi u ravnici. I rekao, slušajte, čka, pa jo, pa koga ste onda šišali? Kaže, Radomana. Rekao, onog sa Zulufima? Kaže, bez Zulufa. Pa tog mislim, rekao, tog, da. Pa šta je bilo? Pa kaže, on došao, ja ga šišao, šta je, ja onako mi kaže, tu brijač, šta bi nešto pričali? Rekao, bio vam pod brijačom? Kaže, on bio, rekao, tu je. Ne, mislim, zbog ti aparata za šišanje, to reku, kolio šiša brijačom, ali čkapaja je to šišo i kaže, pobego mu tako brijač, pa mu amputirao do pol glave ovdje. Pa šta ste onda kradili, pa kaže, šta sam mogao? Imaš sad, kaže, dve premise, pa ti sad proturi neku konkluziju sam. Hoćete neko ponoviti, kaže, neću ponavljati ništa. Onda sam morao i drugi, kaže, da mu otfikarim Zuluf. Pa rekao, vidio sam. I šta kaže, ništa. Pa rekao, ja sam mislio, to se tako nosi. Kaže, onda idi sine, pa ko bi to nosio? Ej, sad kao zbog toga probleme. Ne verujem.